Ko si da si Džiboni, tužan spot, tužna pesma, tužan život, ona je, nije, sve je samo ne tužna, vrcava, odlična pevačica, vrcava u pozitivnom smislu te reči, jer kad se popne na binu, sve eksplodira. Tamara Žeži, Tamara, dobroveče, dobro došlo. Dobroveče, hvala. Koliko ima godina da se znamo, majke ti? Koliko decenija. Koliko decenija. Možda bolje da ne računam. U jednom trenutku prestala sam da računam, prestala sam da brojim. I tako da bolje. Dugo. Kažeš dugo i dođe. Dok ti pričaš, producent će mi doneti slike, pošto su očito zaboravili tvoje slike negde. Nikako, brižno sam ih birala. Brižno si ih birala. Brižno sam ih birala. Spontana emisija, idemo uživo tako da se sve dešava spontano. Tamarice, šta ima novo kod tebe? Ajde za početak. Odakle da počnem. Teška godina iza mene, ali to je sve život, tako da nema borba, rad. Zašto teška? Pa sve ovo što je iza nas donela korona i sa sobom odnela, prosto ne znam koga nije pogodilo, tako da ali to i to je život, kažem, borba, idemo dalje, ja radim kao luda, radim više nego što bih želela. Mada nikad se ne budim kada ima posla, volim da radim, mislim, bar toliko se poznajemo. Sad sam malo nekako preterala, sticam okolnosti, ali i to je život, šta da radim. Ići ću valjda nekad na odmor. Pa, trebala bi na odmor. Nemoj da se, ja kritikujem i rođenog brata, on je psihoanalitičar i po 12 psihoanalize ima dnevno i mislim da je to previše. Čovek treba sebi da da oduška, da ode na more, da se napuni pozitivnom energijom i da se vrati ovde još bolji, jači i stabilniji. Reci mi, jel snimaš nešto? Snimam već 2 godine. Komponovala sam jednu pesmu i napisala tekst i već 2 godine nekako se, ne da se kanim da je snimim, nego ne znam šta čekam. Kažem, od nedelje do nedelje prođe mi, ali sad sam definitivno. Znaš kako, kad si me pozvao, shvatila sam, to je znak da moram da se aktiviram kada je u pitanju moja autorska muzika, definitivno. Ti si pevala u jednoj, kako se zove, dance muzik. U jednoj grupi. Pa pevala sam u više, od Rebusa, Tima, da ne pričam, prateći glavne vokale, sve one 90-te. Posle toga sam se orijentisala na cover, mislim da sam popularno cover. Znači, na bend koji je ono svirao obrade, Mercedes Band, to je moj bend. Iz toga je usledilo i ovaj CD solistički, ali i dalje Mercedes Band u tom sastavu funkcioniše. Znači, to je moj bend, oni mene prate na nastupima. Imaš odličan bend, ja sam te slušao više puta, ali se nisam javljao da ne bi ispalo sad. Dođi uvek. Da. Gde nastupate sad? Trenutno, evo, poslednjih, hajde da kažem, pola godine, u stvari duže, poslednjih godinu dana, možda jače, da kažem sve. Naravno, sve kažem. Da, svakog petka smo u hotelu Heritage Rooftop, na 9. spratu hotela, fenomenalno je. Božanstven je pogled, atmosfera, ima neku magičnu atmosferu, cijelo to mesto, zaposleni osobi, ma mislim, sve je fenomenalno. Je to u Beogradu? U Beogradu. Ja se izvinjam. Svake subote smo u restoranu Kolo, u galeriji, tržnom centru galerija, isto u Beogradu. Mislim, uglavnom smo u Beogradu, da se ne lažemo. To je potpuno drugačije. Znači, akustika je, isto je večernja svirka, ali je mirnija, opuštenija, isto odlično mesto. I sporadično smo u restoranu Reka u Zemunu. O, ko svira u Reci, taj znači da svira... Fenomenalno. Ja sam već decenijama u Reci, kažem. U jednom periodu baš sam bila i 2 puta nedeljno u Reci. Ostaje nam da mene i sledećeg našeg gosta pozoveš na svirku i mi ćemo doći iz Novog Sada, jer ona ima kola, ja nemam i to je tako. Pa tamo da se družimo zajedno. Idemo sa tvojim slikama. Ajde. Redosled si sam birao? Ne, redosled je kakav je... Dobro. Da Delfinčići prokomentarišem.
Ja sam vrlo laka za održavanje, mene svašta može da oduševi i radujem se svemu i svačemu i sitnicama, ali ovu sliku sam izabrala zato što je to jedan, znači ova slika iz 2005. godine, jedan od možda najjačih utica kako, na koje su mene ostavili životinje sve oko sebe, to plivanje sa delfinima i ne znam. Je to Turska ili Egipat? Kuba. Kuba, opa! Kuba, da. I to mi je bilo potpuno, taj osjećaj. Pa ne znam, onako svež, želela sam da plivam naravno s delfinima i onda pred sam ulazak u vodu ukapiraš da sad treba da plivaš sa ogromnom ribom i u njenom stanju, mislim, uopšte mi nije bilo sve jedno i tako sve vreme, ono, taj adrenalin, neka, nije nelagodnost, ali ne znam, neki čudan osjećaj, trema se neka dešava, dok ne priđeš, oni ti kažu kako smeš da ih dodirneš i onda pipneš i čudan je osjećaj skroz i u jednom trenutku skoči i poljubite. Ma mislim, ja sam plakala, posle toga bila sam. Definitivno. Če Guevara nije znao šta je lepo. Definitivno su specifični, posebni, jedinstveni, a kada je u pitanju umetnost, muzika, potpuno fascinantna. Niš čega prave sve. Jesi naučila nešto? Šta? O muzici na Kubi. Bo ja sam tamo samo uživala. Ali sam posle toga se skoncentrisala, učila španski, skidala pesme sa latinoameričkog područja, jeste me fascinirali. Pošto ste vi specifičan band, da kažem vi... Fascinirali su me i definitivno su odrazilo na repertoar. Definitivno je uticalo da moj repertoar onako debelo zađe u latino. Tako i treba. Zato sam te večeras i pozvao. Voliš mačke, volim ih i ja. Da, to je samba. Samba je kraljica, gospodarica, gospođa, žena, mačka koja se vozi liftom, koja priča, ima svoje vratanca, savršena je. Ima jedin, izlazi. Jedino ne voli druge mačke, ali ljude obožava, sa ljudima se savršeno slaže, u kući je anđeo. A napolju se tuče. Meni je, nažalost, preminuo mačak, odnosno uginuo. Sandro, imam fantastično, zbog njega možda ne, zbog njega pomeram odmor, imam mačka, znači, zove se Dragan. Dragan. Idealan je. Ne, više to. Ima oko dva meseca. Ma ne, više to u kuću, ne. Vidi, ima dva meseca, očišćen je, vakcinisan, prelep je, dobar je, jeste vragolast, onako vrcav. Divan je. Hvala ti. Evo, pričat ćemo posle. Razmisli, posle ću ti snimke, slike. E, pošalji mi to. Ovo je... E, to je naše prvo od dva venčanja. To nam je fotograf. A dva puta se venčala? Pa, moja mama je rekla, svako se normalan venča jednom. Ja sam se venčala u budističkom kramu, u pravoslavnoj crkvi i u opštini Stari grad. A zašto u budističkom kramu? Pa, zato što nam je primarno bila ideja kao da toliko smo svirali na venčanjima i... Ne znam, nismo želeli da pravimo ogromnu svadbu, a opet ne možeš da zoveš nekog, a drugog da pozoveš. I onda smo odlučili da uzmemo novac koji su nam tada roditelji dali, da otputujemo na Tajland i da se tamo venčamo. Odlično. E, ali kad smo shvatili da papirološki je to toliko komplikovano, onda smo shvatili da je najbolje da se venčamo i tamo i kod kuće. I onda smo ipak napravili venčanje. Ja kad bi se venčao, ja bi se venčao u Las Vegasu i to da me venča Elvis Presley. A već je to izlizano. Pa nema veze što je izlizano. Daj malo nešto novo. Kad ja to volim. Voliš? Onda je idealno. Ovo? To je moja mama i moje dve sestre i ja sa sestrinčinog 18. rođendana i žao mi je što sam uvidela da nemam fotografiju gde smo mama, tata, sestre i ja. Pa dobro. I ole novijeg datuma. To mi je onako jedno. To smo najlepše, vesele. Fali, kažem, tata, ali... Dobro, naći ćemo tatu za sledeći put. To je moja porodica, da. A ubacit ćemo šta, ja te neću zvati samo jedno. Sad je Photoshop, da, mogla sam na kraju i to. Pa da. Da. Evo, ovo mi je interesantna fotografija, tvoje noge i mačka koja se... E, ja sam u sred treninga, ja sam se pre nekoliko godina... A treniraš? Da. Treniram, poslednji godinu dana stagniram. Objektivno sprečena, ali pre recimo nekih 7 godina sam shvatila da sam potpuno luda što sam
što nisam trenirala aktivno i onda sam se malo po malo vraćala u formu i kod kuće trenirala, ali 3 puta nedeljno, full trening, a svako jutro onih 5 Tibetanaca. I tako da mi se samba u tom trenutku kad sam radila trbušnjake pridružila, vidiš, i ona je podigla nožice. Aha. I ona radi trbušnjake. Pametnica. I, pametnica, da. To je za novu godinu bilo. Ne pomažu ti trbušnjaci ništa, to je potpuno za nju besmisleno, ali proba, trudi se. Voliš da putuješ? Obožavam. Ovo je? To je neposredno pred koronu, Peru. To mi je bila životna želja. Zašto baš Peru? Ne znam. Eto, ne znam. Želela sam da vidim, da osetim atmosferu, ukuse, mirise, ljude. I imala sam velika očekivanja, ali Peru ih je prevazišao. Magično je. Ima neke magije u tome. Da li su tamo bili nekad vanzemaljci, šta su radili, nemam pojma, ali toliko zanimljivih stvari nam se desilo tamo. Mislim, ja putujem sa mojim suprugom. Pretpostavljam. Sorry, sa one slike sa Tajlanda. Sve je nekako, u stvari, šta je, uvek je bilo preskupo. Uvek je karta bila preskupa, uvek je bilo predaleko. I onda, pred koronu, 6 meseci pre toga smo imali potpuno drugačije isplanirano putovanje, trebalo da idemo u Vijetnam. I 6 dana pred put, zbog korone, smo odlučili da otkažemo i 5 dana sam našla najpovoljnu ikad kartu za Peru. Sve sam uspjela da organizujem za tih 5 dana, da se spakujem tamo, letove, smešta i sve. Sve smo išli u našoj režiji i sve je išlo kako treba i više od toga i ti ljudi i ne znam, ti predeli. Ma, mislim, potpuno. To je dobro kad se pametam kompjuterski. Napravila sam jednu glupost. Rekla sam, sad ne moram nigde više da putujem. I onda je krenula korona. Pa dobro, proći će i ta korona. Ovo si u nekom... pa to je moj drugi posao, ili prvi, ili treći, kako već. Ja sam nastavnica muzičkog u osnovnoj školi Milan Rakić. I to sam završila sam opštu muzičku pedagogiju. Dobro. I od 2007. godine sam nastavnica. Sad dobro, nastavnica, je ti teško da popunjavaš one dnevnike, pošto sam i ja bio profesor u srednjoj školi, pa... Pa meni, ja sam možda jedna od rekih, doduše nemam starešinstvo. Ja sam nemam starešinstvo. Imala sam ja u jednom trenutku, ali sad nemam dovoljan fond za starešinstvo. Nadam se da će tako i ostati. Ja sam jedna od retkih kojoj se sviđa elektronski dnevnik. Elektronski, da, ali... Ovo, da. Govorim ti onom običnom... A ne, pošto kolege obično, ne znam, imali su neku verziju, bune se kao imaju mnogo da pišu. Definitivno razredne starešine imaju mnogo da pišu. Ja sam se ubio pisajući i rekao sam više nikad neću da predajem u nijednoj školi. Niti u jednoj. Ovo je... Nikad ne reci nikad. To je fotografija sa snimanja spota u Koči. U Koči? To ćemo videti večeras. Da. I... Super je spot. I super si ti ovde. I super, da. Zato sam izabrala fotografiju. Prelepa si. Nadam se da muž nije ljubomoran, nije. Nije, on me sam doterivao malo Photoshop. A dobro, on je iza tebe. On je režirao spot. On je iza tebe. Vladan Delić je snimao, a on je režirao spot. Birali smo zajedno kadrove, ali on je kompletno spotove. Meni je žao što ti nemaš više medijskog prostora, ali sama si kriva za to, zato što nisi, skromna si suviše. I zato mene i ovu sledeću gošću da pozoveš na svirku, da malo i mi uživamo. Ova je fotografija meni, mislim, fenomenalno. Ne znam da li se vidi šta da je to... Jäger Mast. Ne. Gorki list, nemojte moliti. Gorki list. Doktore, nikako. Moram da objasnim. Sad reklamiraš ti Gorki list, to je misle, ne ulaziš. Pa ne volim Jäger, šta da radim. To je moja prijateljica Aleksandra. Sticam okolnosti, ja sam sad mogla stavim još nekoliko mojih prijatelja koji su kao porodica meni, koji meni ceo život prate i u dobru i u zlu i koji smo jedni druge birali sami. Mali krug kvalitetnih ljudi. Da. I koje ono ne moram da viđam, da čujem, ali znam da su tu i da će tako biti. Ovo je prvi susret posle karantina, lockdowna i onih zatvaranja. I još zvanično nije ništa otvoreno, nije bilo gradskog prevoza, nisu otvoreni ni frizerski saloni, ali mi smo izmolili našu frizerku da nas bar ofarba, jer smo imale izrastke preduje. I to je naš prvi susret, prvi uopšte bilo kakav susret sa spoljnim svetom što se tiče mene.
Mi smo se, ono, kao da li ćemo se grliti, mi smo se izgrlile, izljubile, isfrizirale. Ja sam pešaka otišla od Banovog brda do Skojevskog i pošto nisu kafići radili, onda smo mi proslavili za slobodu tako što smo otišli u lokalni drugstore i lepo sele i... Kupile pivo i udri. Pa, da. Tako nekako. I to mi je najlepši trenutak. To je sloboda, to je prijateljstvo, to je zdravlje, to je, ne znam, ova fotografija mi simbolizuje sve to. Iako je malo blesava za žene u 40 i nekim. Verujem mi da vreme neumitno teče, da. U koči smo malo. A hoće nam nešto reći o pesmi? Pre nego što je pogledamo. Ma ne mogu šta da ti kažem. Šta da kažem, pa šta? Neka ljudi gledaju i žive... Previše pričam i onako. Nek slušajmo. U koči, dragi moji gledalci emisije Sa nama u svet, Tamara će gostovati u Prsluku, naravno, jer od septembra pripremamo nešto sasvim novo. Dakle, numera se zove U koči, Tamara Žeželj, i uživajte. I u glasu i u stasu. Dakle, U koči, odlična pesma, Tamara Žeželj, Tamarice, pa ti si fenomenalna u pesmi. Hvala. I fenomenalna je pesma. Zašto se to nije vrtelo više? Pa ja sam se trudila, što da ti kažem. Mislim, verovatno se nisam dovoljno trudila. Pa nisi se dovoljno trudila. Nisi ti žena koja vuče za rukav, a i muž ti deluje, sad ga vidim ovde, Dobrica neki. Jeste. Baš Dobrica. Jeste. A i lep je. Pa dobro, to da li lep ne mogu ja da ocenim, to će oceniti druga gošća. Pa šta, pa nisam gej. Ja... Pa imaš oči. Pa imam oči da preocenim da li je žena lepa ili nije. Kakve da veze muškarac. Ima kad je nešto lepo, da li je muško, žensko, ne ili važno. Ja ne mogu, ja. Ne mogu, ja volim žene, ja ne volim ni sebe da vidim u ogledalu. Ali dobro, ali Bože dobro. Moj, reci mi nastupate često, malo pre si mi pokazala sliku sa gorkim listom. Šta popiješ uveče, šta voliš da popiješ? Ja sam posljednje godine i po dana trudim se da autofagiram. Zašto? Zato što mislim da je dobro za zdravlje i sviđa mi se. Pa dobro, zdravlje je jedna čaša vina. Sinoć sam popila jednu čašu. Jedna ali uglavnom pijem amerikano i vodu, to je to. Pa dobro. To pijem na nastupu. Evo tebe i muža, da. Tog umiljatog i dobrog čoveka. Ja prepoznajem ljude odmah psihoanalitički da su dobri. Gde ste ovo? U Hong Kongu. U Hong Kongu? Pa ti više voliš to nego da odeš preko bara u New York. Volim sve. Rekla sam ti, ja sve volim. Sve volim da jedem. Lako se oduševim. Fenomenalno smo jeli. Oni imaju tu kulturu street fooda. I pazila sam da ne pojedem nešto što ne bih voljela da jedem. Jel znaš da je to najsigurniji grad na svetu? Nisam sigurna. Pa tako kažu. Ne. Ali je mene oduševio. Kad sam ja bio, išao sam sam ulicama, tražio fotelje. Ne, što se toga tiče, da, ali nije. Mislim da ima sigurnih mesta, tipa Island i tako. Super je siguran, da se razumemo, ali i tekako ima razno kriminala, ali oni to vrlo dobro drže pod kontrolom. Sad mi je žao, sad su ih malo više obuzdali nego što bi trebalo. Baš je bio dobar spoj. Kina koja nije doživela revoluciju, Kina koja je, mislim, pošto smo mi bili i u Kini, u Pekingu, u Šangaju, i to su dva različita sveta. I jako je zanimljivo. Možeš da vam preporučiš agenciju preko koje ste išli ili ste samostalni? Ti si agencija. Da, ja Žeželj. Čak sam često nalazila povoljnije karte od mog... Pošto moj muž zove... Mi smo se umeđu vremenu čovek koji je držao agenciju turističku, toliko smo komunicirali, toliko smo sarađivali i coka moj muž, njega zove tvoj diler za karte. Tako da sam ja često nalazila povoljniju robu od dilera. Eto. I sve sam sama organizovala, bar je to lako. Postoje neke destinacije za koje nije jednostavno. Meni to nije lako, brate. Evo, kad god treba, tu sam, imam iskustvo. Prvo si obećala da ćeš nam zvati na svirku, je li ovo u Reci? Jedno po jedno. E, ne, tu u Sunsetu. Radili smo dugo u Sunsetu, sad mislim da oni nešto muziku ni nemaju. I to je bilo jako lepo.
Baš je, i to je jedan deo mog benda, pošto je ovaj, ekipa, bubnjar, na primjer, je naš venčani kum, ali pošto on svira i sa Vladom Georgijevim i sa Aleksandrom Radović, ovaj, nije nam uvek prosto dostupan. Tu je drugar Šele, drugi bubnjar, imamo i još jednog gitaristu koji nije na fotografiji, ali to je cela ekipa, pa sad postoji bazna ekipa. A postoji i šira ekipa. Da, da, u zavisnosti od potrebe. Ti si ovaj, napravila opasnu varijantu što se mene tiče i ovaj, uvek si znala šta hoćeš što se tiče muzike, ali estradni deo ti fali. Da. Moram da ti budem ja menadžer. Samo izvolite. Evo. Ovo je... To je kraj sveta. To je Patagonija. Uh-huh. Mislim da je Cerro Torre neki glečer. Tu smo bili porodično, ovaj, Cokina sestra sa mužem, decom. Ovaj, i tu smo otkrili čari trekinga. Mi nemamo reč, znači naš prvi trekking, ja ne znam, to je hodanje po planini, nije planinarenje. Ja ne znam koji je prevod za trekking, ali tad smo prvi put, i to ni manje ni više nego u Patagoniji na samom kraju sveta, ovaj, jako nam se dopalo. Meni se ne dopada, to šetaš po planini, pa, gubiš vreme. Ima opet sa različitih nivoa, zavisi gde... Mnogo vodiš računa o zdravlju, kada ćeš da živiš 100 godina? Ma gde ću da živim 100 godina, ja sam ti... Šta sad, trekking? Pa ne, lepo je. Zar nije lepše sesti u neku kafanicu tu, i to je lepo, koja greje vino, pa lepo pijete, pa posle gledate, trekinga, ako uspeš teko. Da odeš do kafane, vidi, ako posle trekinga uspeš da se, da dopuzaš do kafane. Ne, gledate te što idu na trekinga, vi a uživate to? U vinu. Ne, ne, jeste. Pršuti. Kad smo se vraćali, meni je prva pomisao bio, šta je ovo meni trebalo u životu, ono, ko me naterao, u čemu je moj problem? Pa da. Ali sam ponužila. Nisam bio, tako da ne mogu da kažem, ali ovaj, malo se šalim s tobom. Ovo je pogled sa... Ne znam. Pa dobro, ako ti ne znaš, ne znam ni ja. Vrnečka banja. Vrnečka banja, verovatno, ili Zlatibor. To nije moja fotografija. Ma jest. A jest, dobro. Jest, onda... Tamara, tvoja fotografija. Jeste. Šta je fotografiji, da znam? Pa, kuća, prelepa cveće, planina, zelenilo, zdrav život, sve što ja volim. Pa da. Milina. Pa naravno da je tvoja fotografija. Moja nego čija. Oprezna, Tamara Šešelj. E da, to mi je ostvarenje. To mi je ostvarenje. O, eto, ostvarila sam da imam solistički CD. I? Pa ja sam zadovoljna. E sad to medijski sam, sve si sam rekao. Izdala si za PGP, odnosno objavila si za PGP. Zadovoljna sam produkcijom, zadovoljna sam aranžmanima, zadovoljna sam onim delom koji je, ajde da kažem, muzički odrađen. Naravno da pesme uvek mogu biti bolje i da ću nastaviti da snimam. E sad dalje ovo je estradni deo. Nisam školovala. Moraš. Moram, znam. Moraš. Znaš da smo zajedno počinjali i išli na rođendane i... To sam prvi put doživao s tobom, da odemo na rođendan i da platimo sami svoje piće. Se sećaš? Kad je to bilo? 95. Koliko mi imamo godina onda? Pa tad smo imali 5 godina. Strašno. Evo tebe i tvog umiljetog muža. E da, to je naše. Ovo je naše malo srpsko, malo srpsko venčanje. I mnogo bi mi bilo žao da to nismo tako organizovali. Nažalost, imali smo ograničeni broj zbog restorana ljudi, pa ne, pojedini nisu došli. Ali sada iz ove perspektive, posle 15 godina braka, no, užasno bi mi bilo žao jer tada nam je porodica bila kompletna, na okupu. Ne znam, definitivno jedan od najlepših dana u mom životu. 15 godina braka? Da. Svaka čast. A reci mi, je li bi nešto promenila, dodala, oduzela? Ja sam protivni brak, odmah ti kažem, tako zato pa te pitam. Ja sam mislila da mi to nešto nije važno u životu, ali onda sam shvatila da ću se udam. Iako ono, nemam decu, ništa mi to ne drastično nije promenilo, ali negde meni u mozgu, možda bi stručnjak znao da kaže zašto tako žene smatraju, uključujući i mene, ali nekako se promenilo. Nemam pojma, ne znam što ti kažem, ništa se naročito nije promenilo, a gomila stvari je nama dvoma krenula napolje. Ono, počeš od stambenog pitanja, poslova,
i raznih nekih drugih stvari. A da li bi promenila, pa mislim svakako da ima neke stvari koje ti smetaju, koje bi promenila, ali ako bi promenila, onda to ne bi bilo ono što je danas. Da. Ne znam šta ti kažem. Meni sve nagore krenulo. Ali dobro, nismo isti. Posle tebe gost je profesionalac po tom pitanju, tako da ćeš moći da čuješ lepe stvari kad budeš gledala emisiju. Da li je ovo tvoja slika? Da. A? Da, tu sam preslušavala pesme, neke od pesama, odnosno neke... Jel ti nude pesme? Ma ja nudim pesme. Ozbiljno? Samo nikako da dođem do potencijalnih... Ja imam pesme, imam razne pesme, imam narodnjake, imam zabavnjake, imam pesme koji su tekstovi pisani za muške izvođače, imam svašta. E, ali ovde sam preslušavala pesme za moj CD. I? Jesi izabrao? Pa, vidi se, zadovoljna sam bila, baš sam uživala. To je Coka uhvatio trenutak. Svaka mu čast. Baš sam bila zadovoljna. A Coka je muž koji komponuje, isto svira? Da, on svira, bas klavijature, pravi aranžmane, režira spotove. Tako. Znači, multitalentovna ličnost, kao što si ti. Odlično mu ide sve što je vezano za računare, programe. Svaka čast. Zato tako brzo i nađete te, kako se zove, aranžmane svetske. To ja nađem. On to na gotovo sve. Blago njemu. Blago njemu. Tamara, vreme neumitno teče. Kako si ti provela ovdje kod mene? Odlično. Odlično. Mogla bi ja još. Pa mogli bi, pa ja ću te zvati opet. Kad budeš objavila, poklanjati Kisić. O, hvala. Da li su mi lepe fotografije? Sam negde predstavila okej sebe. Pa jesi. Pa mislim. Predstavila se onako kako jesi. U stvari nisi se predstavila. Narod ne može da shvati koliko si ti dobra pevačica uživo. Pa moraju da dođu na sviru. Moraju da dođu. Gde je ono beše? Deveti sprat. Deveti sprat, hotel Heritage Rooftop. Kako se zove? Heritage, nasleđe. Nasleđe? Ali rooftop, pošto je ono otvoreno. Subota, restoran Kola u Tržnom centru Galerija. I reka je sporadično, povremeno, da. Dobro, kad će zvati mene i moju prijateljicu koja ima kola, ja nemam kola, pa se zato ispomažemo. Vidi, koliko već, koji je danas datum, čim pre, prvi petak, kako dolazi. Ili prva reka, pošto reka zna da bude i nedeljom, ponedeljkom. Da, da, da. Prva svirka od sveg srca pozdrav. Ja znam da su tvoje svirke, vi narodnjake, nekako... Pa, više ne. Kao da izbjegavate. Ne, izbjegavamo, daleko bilo. Ali... Ja kad sam bio na svirci, vrlo malo je bilo. Znaš kako, ja jako volim muziku kod mene, ono, nema žanrovski... Nego dobro i loše. Dobro i loše. Da li mi se sviđa ili mi se ne sviđa. To dobro i loše isto je diskutabilno. Ne volim takmičenje, ne volim te vrste poređenja u umetnosti generalno. Da li tebi nešto prija, da li ti se dopada, da li te je dotaklo dušu... Ali ne dopada mi se način na koji se ljudi zabavljaju uz narodnjake i prosto ne umeju da se ponašaju, preteruju s alkoholom i to je ono što mi smeta, a muzika mi nikad ne može smetati. Tako je. Hvala ti što si bila moja gošća. Imaš li šta da dodaš, oduzmeš za kraj? Hvala ti puno što si mi drugar svih ovih godina i što me se uvek setiš i nadam se da nećemo praviti više pauze. Nećemo. U druženju. Nećemo. Već sledeći petak sam kod tebe na svirci. Da. Sa producentom ili sa producentkinjom ili nebitno. E, da. I još nešto, ako imam nešto da dodam. Definitivno si u pravu. Nisam estradno profilisana i orijentisana i uporna, ali sam definitivno shvatila da sam takva kakva sam. Dobro se osjećam u svojoj koži. I verovatno je to tako trebalo da bude. Vodim vrlo jedan jednostavan, nekad predinamičan život, ali vrlo jednostavan, vrlo običan, skroman i mislim da te život navede. Mislim da sam tu gde treba da budem. Hvala ti puno, bila si divna gošća. Hvala tebi. Ali ne mogu sad preko ovog stola. Neka, drugi put. Drugi put. Tamara Žeželj, na tebe ne dam. Je li tako? Da. Odlična pesma. Režirao muž, pisala ti... Na tebe ne dam, Tamara Žeželj. U spotu porodica, prijatelji.
Znači, porodica, prijatelji. Porodica, prijatelji i bliski ljudi. Ljudi, uživajte i zapamtite to ime Tamara Žeželj, Mercedes Band. Ja ih jednostavno obožavam, a obožavat ćete ih i vi. Na tebe ne dam. Gledamo, pa se vraćamo u Studio 2. Najavimo jednu pesmicu i onda idemo na drugu gošću. Ajmo. Postoji jedno čarobno mesto u koje svi dolaze, gde nastaju najlepše uspomene. Dobrodošli u Vrnjačku banju. Dobrodošli u Merkur. Problemi sa uvećanom prostatom i potencijom su učestala pojava kod muškaraca starijih od 40 godina. Uracan Forte kapsule svojim sastavom efikasno pomažu kod problema s mokrenjem i potencijom, a koji su povezani sa benignim uvećanjem prostate. Pacijentima preporučujem redovno korišćenje bioklinikinih kapsula Uracan Forte.